come le tonta libra. Vedamo cos'è che i vidi in tasso sa. Tonta la tisina non si sta. Ovo je priča o čoveku koji je ceo svoj život posvetio muzici i uopšte stvaralaštvu. Milomir Martinović Mićko iz Leposavića spada u red onih koji svojom pojavom izaziva pažnju i zahvaljujući njegovom beskonačnom entuzijazmu poznat je u čitavom kraju. Pomalo luckast kao i svi zanesenjaci, pomalo na svoju ruku rekli bi stariji, ali iznad svega čovek koji se daje i želi da ostavi trag u vremenu. Iako ga je da bi zaradio parče hleba život odveo i u tezgarenje, roker je u duši i talenat koji sve inspiriše. Prvi bend u kojem sam ja svirao, to je bio bend Setionik. Ja sam došao na ideju da taj Setionik, kao to, mi smo u osnovnoj školi, ne, srednjoj školi, oprostite, formirali bend koji se zove Setionik. I odatle je krenulo sve, ono. Tu sam učio na gitari prve akorde od njih. Od tih ljudi sam. A inače, moj instrument koji sam počeo da sviram bila harmonika. Unazad godinama Mićko je aktivniji u komponovanju i realizaciji nekih davnašnjih snova. Pesmom koju je otpevao sa Slađanom Milosavljević ponovo je privukao pažnju javnosti. Prva pesma je bila posvećena romanu, Ako dočekam sutra, koji je napisao Sidney Sheldon, i to, ja sam fasciniran bio tim romanom, i ta pesma je nastala davno, davno, kad sam ja počeo da pišem pesme, međutim, ja malo sam je ovako modernizovao, tako da je to ispalo dobro. Druga pesma koju sam snimio je obrada pesme Predem vunu i kučinu od Mice Trofrtaljke, ali to je čisto da se skrene pažnja oko na mene kao stvaraoca. Zatim sledeća pesma koja se sad trenutno radi, koja se krčka u studiju kod Sava Kostića, koji mi je za sve ovo odradio aranžmane o čemu pričam, bit će pijana pesma ili utešitelj. Nju radim u duetu sa Branislavom Vasovićem, Vasketom. On je uspio da spoji neke nespojive stvari po meni lično, da piše tekstove koji nisu totalni punk, a da ih opet stavi u neku muziku koja jeste i nije punk. Tako da to za sad deluje vrlo nespecifično i mislim da će biti nešto potpuno novo što ljudi do sad nisu imali prilike da čuju. Hajte momci, šta čekate bolan? Nema odmora dok traje obnova. Klepave ti uši, preveliki nos. Ženama se dopadaš, u čemu je štos? Predem bunu i kučinu, u valjatu pored džade. A tadija moj komšija, kučinu krade. A tadija moj komšija, kučinu krade. Joj, tadije, ne muči me, šta da radim bez kučine? Duge noći preko zime, ne može se bez kućine. Joj, tadije, ne muči me, šta da radim bez kućine. Duge noći preko zime, ne može se bez kućine. Shvatio je Mićko da se ne može promovisati bez prisustva na društvenim mrežama i vrlo je agilan u tome. Ovaj večiti mladić i u petoj deceniji želi i dalje da promeni svet. Ne možeš da izbaciš sad pesmu ako nema spot. Mislim, uradi neki spot, bilo kakav, niskobudžetni, bilo kakav, samo da je neki spot, da je nešto, da ima. Ja sam se
meni su inspiracije bile grupa Brkovi koji su ranije radili, to je punk folk band koji ja volim da slušam, oni su malo strašni. Oni su radili tu produkciju za nula dinara, tako da je to meni sasvim korektno i okej, okay. Ali ovo što sad imam mogućnosti, dovoljno je nekih 10-15 minuta materijala da se napravi odličan spot. Te neke jeftine produkcije, jeftine, nisko budžetne te. U stvari bez budžeta, bez interneta se ne može to, znači YouTube, Facebook, nisam na Twitteru do duše, ali eto, Instagram, delimo ako sve svoje pesme. U njima beležimo ako neke ljude kako to, da što širije auditorijum to vidi, ono, šta ja hoću u suštini da kažem. Pa vidi, Mićko je jedan vrlo specifičan autor, koga ili voliš ili ga ne voliš. Tu ne možeš da imaš podeljene emocije. Ili ti se sviđa to što on radi, ili ti se uopšte ne sviđa to što on radi. A što se mene lično tiče, ja Mićka znam dugi niz godina i svirali smo zajedno u bendu nekoliko godina. I eto, spremamo tu zadnjičku pesmu, to je on je spremao, ja ću samo da budem gost na toj pesmi. Pa u principu dobro je da bilo koja vrsta autorskog rada u našem gradu postoji. Pošto svi ovi muzičari koji ovdje decenijima rade nešto, niko nije ostavio ništa iza sebe, Mićko je ukapirao da je autorski rad nešto što je prepoznatljivo i što je mnogo bitnije od toga da li tuđu pesmu sviraš bolje od originala. Tako da, što se mene tiče, ima apsolutno moju podršku i želim mu sve najbolje u njegovom daljem radu. Pa vidio, ja bi se u principu složio sa Vaskitom. Mićko je Mićko, jedan jedini, sa mnogo harizme, sa puno stvari koje je možda video pre njegove generacije, a ja kao malo stariji, u stvari mnogo stariji od njega, mogu samo da ga podržim i da mu kažem bravo, samo napred, svaka čas. On sam zna da smo mi svi uz njega i to je to. Da se iza njegovih zafrkancija i bunta ipak krije jedna tanana duša, svedoči i njegov angažovanje u dečijem stvaralaštvu. Ove godine kao kompozitor pojavio se i na festivalu Cvrkuti sa Ibra, pesmom Zara koju je izvela Irina Đerković. Recimo, mala Zara je posvećena ćerki od mog prijatelja Elvis Đerleka. Mi se družimo godinama. Njegova najmlađa ćerka Zara me je inspirisala, ja sam napisao tu pesmu. Otpevao, ponudio Irini, ona je to obiručki prihvatila, gospodin Pere Rakić, kom dugujem ogromnu zahvalnost što mi je dao šansu da učestvujem na tom festivalu. I naravno Dušan Popović koji je radio aranžmane za tu pesmu. I kod njega, u njegovom studiju snimam sve vokale. Kraću priču završit ćemo o Mićku pesniku. Odavno se bavi poezijom i već u ovoj godini planira da objavi i svoju prvu zbirku. Dok sam bio mlađi, pisao sam ovako ljubavno neku poeziju. Bilo mi je jako interesantno, zato što kad je čovjek mlad, on ima puno emocija, puno nekih ljubavi, zaljubljivanja, preboljevanja istih i tako da eto, nastane neka dobra pesma i ako ti se neko nešto sviđa, ti mu kao napišeš neku pesmu i neka devojka ako se sviđa, napišeš pesmu, to kao nešto da je fascinira, šta znam. Ali to je ostalo, ja sam to ostavio zapisano, mada sad se bavim, ne stidim se naravno tih stihova, ali sad se bavim nečim sasvim drugačijim, tako da želim da to nešto drugačije sad ispliva u meni, a to su eto naši socijalni problemi. U tu priču sam upleo se sasvim slučajno i bez veze, ja sa njim. Pričao je prazne priče o životu, šuplje teze i šta s tim. Gledam njega, znam sebe, mi nemamo ništa slično, hoću van. Tetura se levo, desno, beše bijam poprilično kakav dan. Pa mi kaže, ej stari, sedi ovde, teško mi je poprilično, molim te, depresivan sam do bola. Moja ljubav nije moja, shvati me, ej stari, sedi ovde,
mnogo mi je, brate, teško, da li znaš, nemam posla, nemam para, s nogu tuga me obara, kapiraš. Više nema, svudi tama. Bila je ovo storija o umetniku iz provincije, o čoveku koji živi družeći se i dalje sa mladalačkim idealima. Često je buntovnik s razlogom, a najviše osobenjak koji u svoj svet prima samo odabrane. I kao što reče Vaske, Mićka ili volite ili vas nervira, ali svakako emociju koju utka u sve što radi morate da poštujete.